medicinski fakultet u Beogradu sam završio 2015. godine, od 2016. godine sam upisao volontersku specijalizaciju iz oblasti interne medicine. Tom prilikom to je bio projekat opšte bolnice Pirot i lokalne samouprave gde su oni finansirali deficitarne specijalizacije. U prethodnom periodu, prethodnih 5 godina sam obavljao staž u kliničkom centru u Nišu. Sada je bio dobar tajming. Ovaj projekat preko Ministarstva zdravlja za 8+, pri čemu sam dobio mogućnost da radim u Pirotu, što je i bila moja želja od starta. Tako da, nadamo se da ćemo se odužiti lokalnoj samoupravi i našim građanima.